Filipu Djordjeviću u reprezentativci Velsa. Majhil je odlično branio Đuričićev šut, a Filip Djordjević ovu priliku nije mogao da propusti. Srbija vodi 1-0. Kažem, dosta konfuzna reakcija odbrane Velsa, ali zbog toga ne treba previše patiti. Srbija vodi 1-0, a Filip Djordjević postiže za reprezentaciju Srbije drugi gol u svom petom nastupu.